Ягуара видел? Я еще по этой стороне не ходил. Я с той стороны пошел. Старейший. Супра классного цвета. Jedan momak Filip se zove, da mu pokažem samo ona stara kolica gde. A nisi? A dobro. A da, važi. Ovo je već kao i I ovaj Mercedes. Fiat 500 видела? Новые. Šta bi ja pitao kubanski, ja? Pitate i koji ti se više sviđa, na primjer ovaj ili Lada? Pa Lada naravno. Zašto je novija? To treba da pojurim i penzije. Sad se završi jednu Opel Olimpiju, rekord. Izgleda ovome. Uču. Tata, dođi! Tata! Sad ćeš da se sklopiš. Kao? Pozivam žele, da sa strane da se vidi auto. Nije mogu da bežim. Ali mora da jel vidi si od napred auto? Od dalje se pa naslikaj. Već bilo su imali ove rubove, su imali samo što mislim da se to ne sviđalo, a to nije bilo fabrička, to neko radio i radio s nekom to. Ovdje radi. Ne, znam, kažem, sad ću biti te stvari. Da. Što najlepi? Ano, evo piše. Ovaj nije bio. Ovo je Volvo na početku. Onaj model Pa baš zbog toga, vrhunski. Znao sam da ćete ga da sretimo. Šta ću ga? Da, nisam znao, brate. Jednog lepog dana. Mićo, žalj mi i ovo hvala ti. Kad se ne zna.